Uzeo si olovku i upisao prosek u njenu knjižicu. Pitao si je zašto ona sama nije upisala. Bio si siguran da je umela sama da izračuna. Radilo se o tome da je ona tu vrednost upisala, ali da je jedan dečak uporno govorio da je to izmišljotina i maltretirao je. Bilo joj je jako neprijatno i da bi izbegla dalji konflikt, izbrisala je broj iz rubrike. Dok je to pričala, krenulo su joj suze niz oči. Objasnio se da je taj dečko bezobrazan i pitao kakav je on đak. Ispostavilo se da je on jedan od najgorih đaka na ostrvu. Objasnio se da je jedini razlog što je on maltretira taj što je on ljubomoran na njene ocene i znanje i da ni zbog koga ne treba sebi da umanjuje vrednost. Uporedio si tog dečaka sa lopovom protiv kog ideš da se takmičiš. Obećao si joj da ćeš pobediti i da ćeš joj pokazati kako loši ljudi prolaze u životu. Dobio si još jedan razlog da daš svoj maksimum. Ne bi imalo smisla da je razočaraš sad.